Ti. Da li ti fali sada seks pa hoćeš da se pomiriš sa Aneli? 100% je to. A mislim, eto. Ej, ali to su stvari, to su stvari koje sam ja, ono, nemoguće ovo, mislim, jasno je meni ovo. Čekajte, ljudi. Ja sam bio prošle godine u realitiju. Imao bio se. Sam preprošle. Nisam imao dve sezone, nisam bio nisam. Malo si vačario na kvarno. Da li imaš emocije prema meni? Šta? Imaš emocije prema meni. Logično je da ti falim ja u tom smislu. Pa šta ti misliš, devojko, da te pitam ja, sad ti meni odgovori iskreno. Da li ti misliš, pošto si ti moj partner, da li ti misliš da ja razmišljam kad hoću da se pomirim sa tobom o seksu? Ne, ja govorim... Pa evo, ja baš odgovaram na to pitanje. Ja tebe, naravno da mi imamo... Pa baš odgovaram na to pitanje, gdje je bila potegla se te, gdje smo pričali o tome, zato ste postavili pitanje. Slađo nedeljni! A ja se slažem sa gledalcima. Naravno da će svaki gledalac postaviti ovo pitanje. Ja se ne ljutim na ovo. Vidi, ja se ne ljutim na ovo, kao što će postaviti i meni za tebe isto što sam ja tebi rekao. Obe, ti nemaš ništa. Ne, Milane, ne fali mi seks, mogu da izdržim i bez seksa, ali kad nekoga volim, mogao bi sa njim imati 4 puta dnevno seks. I kad mi neko prija i kad mi odgovara, mogao bi, ne 4 puta, pogotovo u situacijama gdje mi je to nešto, ne znam, nije samo, to veze nema sa tim. Šta ti misliš, Aneli? Da li se miri s tobom samo da bi se ogrebao za orgazam? Ne pričam o seksu. Pa i to pitanje iz njenih usta izašlo. Pa ja sam to pokušavao sad reći, objasniti da se uopšte ne ljutim na ovo pitanje. Jer je to ona i rekla. Ali ja odgovaram da to veze sa životom nema. Mića, ti misliš da je to? Ne mislim da je to, jer to mogu raditi bez pomirenja. Neki pričaju kao... To mogu raditi bez pomirenja. Kako ćemo to raditi bez pomirenja? To mogu raditi bez pomirenja. Nedostajemo seks, hoće da sazna... Hoće da sazna šta se desilo u studiju. Kao što ste se vjerili bez pomirenja. Hoće da sazna šta je bilo u studiju. Kao što su se vjerili... Pa da, ali ne može niko sazna šta se desilo u studiju. Kao što su se vjerili bez... A koga zanima šta se desilo, druže, u studiju? Mene zanima šta ću ja. Molim? Nisam čuo šta si rekao. Pa kažem, koga to zanima? Mene je zanimalo možda da si otišla na... Ako te boli. Samo govorim sa njim. Koga voli, pa ima emociju, i te kako ima se ponovno da se zapomni. Pa malo prije opet prijeđa. Kako je njeno ponašanje, tako mijenja mišljenje. Kada bude njeno ponašanje normalno, drži se. Uvijek ti se držim stava, druže, baš ozbiljno. Ona meni govori baš sve što. Ako me voliš, voliš me tako. Druže, ako te volim, ne mogu te... Volim te naravno takvu, ali te ne mogu voljeti cijelo život, druže, da ne budeš ti iskrena, čovječa Božja. A kako onda sad i dalje voliš? Pa šta sam ja, mađioničar, da izradim? Evo sad si rekao da me ne možeš voliti u tim situacijama gdje ja nisam ispravna. Ne mogu samo ljudi. Dragi, ti se zajebao sa mnom. Ne, to si sad ti rekao. Šta je smiješno ovdje? Šta je? Pa šta ti misliš, druže, da ja ne... Da sam ja ravnodušan prema tebi, da bi ja... A danas ti nije bilo normalno, jeli? Kad smo htjeli... Alo, ja ti objašnjavam. Pa slušaj, slušaj. A tebi normalno da posle nakih uvreda i svoje njegove strane imaš tek za 5 minuta? Kao što ti dođiš rako samo... Pa Luka, kad se pomerite, ti imaš odmah seks. Nismo mi imali nikad odmah seks. Milane. Kako nismo čovječ odmah posle pomirenja smo imali odmah seks. Dobro, ujutro ima. Ne, ima 2 sata, pozdje se njegovo. Daj, Milane. Daj, žena, ništa ne prije. Što treba nas da obavesti za stolom? Ma koga to zanima, čovječe? Gdje su uvrede? Gdje su uvrede porodica? Mi smo imali poslije porodica, seksnici smo bile zajedno tada. Koliko vremena? Pa to je sad, ovo sad. Sad ne, sad niste imali. Poslednje svađa i pomirenje imali su uvijek odmah seks. Brate, pa ne, nego ćemo se gledat, šta? Pa šta je onda problem? Pa da, šta je problem? Dobro ti je rekao. Šta je problem, dobro? Šta je problem? Šta hoćeš da kažeš? Ja sad ja samo kažem. Evo šta bi ovdje. Ja ne kažem da ja nisam htjela imati odnose sa njim. A si imala? Jesam. Zbog čega? Zbog sebe i njega, ne samo zbog njega. Volimo. A tako kažeš. Tako je. Tako kažeš. Ali ljudi, ja sam ovdje pričala o seksu, o nekim drugim stvarima. Ispade da ti kažeš ovako, da seks ima samo zbog njega, to prisiljava, tako to imala. Nikoje veze nema s tim. Ja sam pričala na nominacijama o drugim stvarima.
moje dečje prevezan. Kažeš li ima za to riječ? Rekla da je manja. A čemu sam ja rekla? Rekla si da je manja. A mislila si da... Mislila si da... Ono što je Maja rekla da je životinske nagone. Da, odmah sam se ispravila. Maja je rekla da ima životinske nagone, ali to ne... Moje dečje prevezan. Odmah sam se ispravila. Pa dobro, bivša. Ja sam se odmah ispravila za to, Maja. Nisam znala kako da kaže. Ona je kaže tela, to je isto da kaže, nije znala kako da se izrazi. Da. Da... Da ima životinske nagone. Na primjer, da se ljuti kad ja kažem, ja neću mu imati seks. Ova djevojka tako laže, ljudi. Stani da vam kažem, ja moram reći, ne mogu ja tebe slušati, druže. Tiše dole! Ovo je strašno. Šta je sad slagala? Kažem, stari, ja moram biti iskren. Ne mogu da... Šta? Jeste. Pita ti cuna ti. Šta je priče? Eto, pa to je cijela priča njega. Pa to je njega cijela priča. Miko, nije ovdje jer ovdje nema... Kako što je cijela priča? Čekaj čovječe, jes ti normalno, brad. Kak je to vezi? Pa pita je za seks. Pa pita njega bila da neće da pričamo o seksu. Pa zato je cijela da se opere od ovdje. Mi smo se sad čak i dogovorili taj dan. Da nećemo više imat to da se pa je rastilo na već. Znaš ti šta ona ura? Šta bi bolje da pokazuje seks ili da pričamo? Ja njega volim. A što onda nešto da pričaš o seksu? Tako to. Je li se trebam nastaviti priča o njegu? Ne, pa ne, trebaš na neke dekutante teme. Ja sam previše ovdje o seksu pričala. Pa. Ok, idemo dalje. Pitanje za Anitu. Gdje je Anita? Ok. Ti se, ljudi, da li si konačno shvatila da Anđelu možeš da veruješ 100%? Pa shvatila sam i ja... Shvatila sam. I nikad nisam rekla da mu ne verujem. Nikad mu nisam rekla, mislim, u odnosu sa mnom, mislim da je 100% ispravan od prvog dana, tako da verujem u 101%, ne 100. Toliko ti je dečko predan, toliko pokušava sve stvari da ti objasni. Ma jeste, ja nikad nisam ni sumnjala u njegove emocije prema meni, znači tu mu verujem 100%, vidim kako se ponaša prema meni, koliko me pazi, koliko je posjećao, on je mogao da kaže, ajde, brate, skloni mi se, imam ovdje problema zbog tebe. On zbog mene ima sve ove probleme, a ne zbog njega, tako da znam da je iskren, verujem u 100% i to je to. Hajde čujemo i Anđela. Anđelo, jel ti misliš da ona tebi sad veruje 100%? Milane, rekao sam to i kod Darka. Njene neke reakcije, njena pitanja, njena nesigurnost dovodi do toga da ona meni ne veruje. A onda kaže ja njemu verujem 100%. I to sam objašnjavao i kod Darka. Ona meni veruje 100% u smislu da ja ne želim nijednu drugu devojku ovdje, da ja želim samo nju. I da je sve ovo što radim, da je to tako. Ali prosto ona je nesigurna sama po sebi u sve to. Ali mora da zna da ako na bilo koji način ispoljava tu nesigurnost, time onda daje povoda svima da misla i na kraju krajeva i meni, ne moram ja da ne ostanem se na druge, da mi ne veruje. Tako da mora da bude, to sam joj objasnio, mora da bude svesna i da tu svoju nesigurnost u datim momentima da neke stvari, znaš, ono, te bespotrebne sitnici, sve to izbaci. Ja sam rekao, ako im već veruješ to postoji, ako ti ja pokazujem delima da je sve to tako, onda nema potrebe da na bilo koji način budeš nesigurna u bilo šta. Tako da sam rekao i kod Darka, da verujem da i svake naše rasprave svađe ili tako neke situacije, ona shvati neke stvari i da samim tim svaki put ona to, kako da kažem, Hendluje i onda time poboljšava naš odnos i svoju sigurnost. Jesi čula sad? Čula sam. Jesi slušala uopšte? Jesam, pa znam. Pa mi pričamo, mislim o tome, ali ja sam i kod Darka rekla da sam ja nesigurna u sebe, a ne u njega, tako da stvarno njemu verujem 100%, ali to su neke moje u glavi neke bubice, nešto što ja imam samo po sebi, ne zbog njega, tako da... Ne znam, vidjet ćemo s vremenom. Vjerovatno ću ja s vremenom shvatiti. Okay.